Moje poštovanje, hvala na što si došao na Košutnjak i što si izdvojio tvoje vreme da razgovaramo za građansko novinarstvo. Pa hvala tebi prvo na pozivu, ne? I ono što je stvarno lep i ambijent, mnogo dano nisi bio na Košutnjaku, tako da hvala na pozivu, definitivno. Da, fino. Negde, ono, da kažem, zajedničko nam je priroda i zajednički nam je pokret, pa i zajednički nam je i simbol, između ostalog, jer je i na grbu ultra trkača isto ovaj, soko, pa me interesuje. Ajde, popričamo prvo o toj simbolici, o samom Sokolu i o tom razvojnom putu od Sokolića do Sokola. Pa, znaš kako, ovaj, Soko je simbol, kada smo osnivali klub, Pavijansko-ekološki klub Soko, kada je bila tu priča kako ćemo da nazovemo. Ovaj, a pošto nekako volim, mislim, nekako verujem da je sve vezano za simboli, znači ovaj, sve ima neku svoju simboliku. I tada, ono, proučavajući malo istoriju srpskog naroda i tako dalje, dve su, ono, izuzetno bitne neke životinje koje se provlače kroz srpski narod. To su vuk, koji je simbol srpskog naroda i zaštitnik srpskog naroda, ono, kroz prošlost, i soko, koji je simbol tih nekih nebeskih visina, nekog malo više duhovno, možda, komponentnim. I onda je nama tu bilo ovako interesantno da bude definitivno soko kao taj neki simbol, koji će jednostavno da donese nešto koliko toliko, eto, trudili smo se novo, ovaj, gde će kroz soko da neće biti u stvari samo vezano za planinarenje i za prirodu, već da bude jedno mesto gde se okupljaju pre svega prvo dobri kvalitetni ljudi. Znači, to je bilo ono, da su uvek okupljaju kvalitetni ljudi i da se kroz soko neguju sve one dobre i prave vrednosti koje su dosta, ajde kažem, malo stavljene sa strane. Eto, to je ta simbolika bila, znači vezana onako definitivno za i za duhovnost i za prirodu i za kompletnu neku eto istoriju našeg naroda. A odakle ta ideja, odakle je želja da uopšte se cijela ta ideja i sve to što nosiš sa sobom i što si razvijao ujediniš u nekoj zajednici? Pa, znaš kako, meni je otac iz Crne Gore, poreklom iz Crne Gore, ja sam izuzetno vezan za Crnu Goru, majka mi je odavde iz okoline Beograda, i jednostavno kao dete non stop sam išao po Crnoj Gori, i pogotovo kada je bilo ono vreme sankcija i onih bombardovanja i tako dalje, tad sam počeo dosta da obilazim Crnu Goru, kao student nismo mogli nigde da idemo, nisu nam granice bile otvorene, a imali smo i onu besplatnu kartu, odnosno jeftinu neku kartu za voz i ko, gde, ja, pravac Crna Gora. I tad sam počeo puno vremena da provodim po prirodi, da obilazim, da upoznajem, mnogo isto je, to sam sve sam gotovo radio, da obilazim manastire, se upoznajem sa tradicijom, da možda na neki način slušamo istoriju malo drugačije od one koja nam je pisana, koja nam je pričana u školi. I jednostavno, posle jednostavnog velikog iskustva, te 99. godine koje sam imao dole po Crnoj Gori, kada sam najviše i obilazio, kad se sve ovde nekako smirilo, otišao sam, ovaj jedan deo vremena sam proveo dole, i tad jednostavno kad si se vratio, rekao sam, čoveče, što je ovo super, ovo je stvarno lepo, mnogo toga upoznaš, saznaš nešto novo, vidiš, malo ti se otvore vidici, znači dobiješ u stvari širinu, koja mislim da je izuzetno, izuzetno bitna. I onda je bilo, ajde da probam da svoje prijatelje, svoje rođake, da probam da polako krenemo ovaj, da jednostavno planinarimo i da tako jednostavnu priču radimo. I tako je se krenulo polako. Nas nekolicina u početku, mala ekipa, kolima se skupimo. Pa idemo, uglavnom sam pronalazio tada mesta gde ćemo ići. Moram, kaže, to mi uglavnom je bio izvor, pričamo o nekom vremenu pre svega ovog interneta i tako dalje. Izvor mi je bio nekako Politikin magazin, on je imao nedeljom, pored stare Politike imao neki dodatak Politikin magazin, nedeljom tu je bilo glavna neka reportaža, jedno sam ja to upio, malo istraživao i tako počeo da jednostavno eto tražim neke lokacije gde bi išli. I posle normalno to polako počelo jednostavno da se širi, da se otvori. U početku je bilo izuzetno mlada ekipa i bili smo ubedljivo najmlađa ekipa u Srbiji, pošto to tada gotovo niko sa mladima nije ne radio, i vremenom jednostavno eto definitivno smo i osnovali klub. I tako je krenula priča. I dan danas ima dosta mladih i dalje negujemo taj trend. A kako je izgledalo sad tvoje odrastanje i kako možeš sad kad se osvrneš perspektivu tebe kao roditelja i odrastanje tvoje dece i tvoje detinjstvo? I ko su tebi tada bili ti neki autoriteti iz kojeg si ti upijao sve to što si kasnije možda osvestio kroz život? Pa znaš kako, ako sad gledamo baš ovako detinjstvo, mislim da smo mi imali mnogo
mnogo je duše više bilo. Nekako imali smo slobodu, jednostavno mnogo sve. Znači nisi bio zaokupljen nekim stvarima koje ti realno nisu toliko bile potrebne. Znači mi, ne znam, završi se škola, a posle škole svi normalno bacamo torbe, uzimamo neki sendvič, odlazimo napolje. Po cijel dan smo napolju. Znači dok ne budemo zeleni skroz, da li se igra fudbal, šta se igra, nebitno, neka nova igra, imali smo drugara, jednog koji ima rodbinu u Americi, njemu kad stigne da li ragbi lopta ili nešto drugo, to je cijelo naselje, bukvalno bio praznik. Ne? I jednostavno je to bilo nešto mnogo lepo. Znači to je ono što mi se tada sviđalo, nije bilo žurbe, sve je bilo jednostavno. Ispred zgrade si mogao da si igraš, nije ti bilo potrebno veliko društvo, ako je slučajno i neko dete ostane samo, komšije su brinule o njemu. To je bila neka veza, neka baš onako, svi smo kao jedan, ja sam u zgradi živio, inače sa 36 stanova valjda, u najvećem naselju tada u Pančevu. I mislim da je to ono što danas, znači postojali su vrednosti neke, eto, ajde tako da kažem. A danas nekako mislim da je taj deo skrajnut i nema ga toliko. Sve je mnogo urbanizovano, sve se ubrzano dešava i jednostavno ta tehnologija uzima svoj jedan izuzetno veliki danak. E sad, ako me pitaš kako sa svojom decom i sve, trudim se da kroz neki rad, pošto dosta radim sa decom, još eto od te 2005. kad smo osnovali klub, konstantno radim sa decom uzrasta i osnovne škole, srednjoškolaca i tako dalje. Sa decom se trudim da što više vremena provodim u prirodi. Znači da pokušavamo da jednostavno, eto kad smo u toj prirodi, da ne bude sve da nam je na tacni, da sve da nam je na dlanu, da jednostavno nekad postoji neki težak moment, da nekad treba da istražujemo nešto, da nije problem ako nema struje, da to skroz nešto u redu, da se kupamo u buretu, odnosno u kadi nekoj i tako dalje, onoj primitivnoj. I tako gledam, znači da kad odemo, eto na selu imamo nekoj manje u Šumadiji, često smo tamo, i tamo su mi deca naučila da hodaju, bukvalno bosi su išli redovno, puno vremena smo tamo provodili, tamo su imali kontakt, dodir sa životinjama, puno s domaćim, i nekako su sami stvorili ljubav prema prirodi. I mogu da ti kažem, kada radimo te neke kampove sa decom, deci, na primjer, evo ti telefoni danas koji su onako, znači koji imaju normalne svoje prednosti i svoje mane, oni ih ne traže, oni ih uopšte u prirodi ne traže, to im ne treba. Zato što svi smo mi potekli iz prirode i svima nama je priroda u našem iskonu. Znači jednostavno u našoj duši je priroda. Sva tehnologija nas nekako od nje dosta odvaja i ti posle kada decu odvedeš u prirodu, oni se vrate to svom iskonu. Znači oni tada osete sve i prepoznaju i kako raste biljka i prepoznaju vrste drveća i da se snađu i da nešto urade u toj prirodi smisleno. I to je ono što eto, mislim da je ono najpozitivnije i na taj način pokušavam malo da pravim balans. Jasno. A sad me interesuje tada u razgovoru sa eto, vašim bivšim sokolićima, sada Sokolom, Aleksom. Tu smo razgovarali kako si zdrav autoritet, kako si umeo da im približiš sve te neke stvari. A sad, isto, pošto sam i sam trener i sve to, me interesuje ta paralela, gde je ta granica između trenera i gde je to gde kasnije počinje, da kažem, roditelji. Kako to uspevaš da razdvojiš ta dva? Ipak na prvom mjestu deca su osjetili ljubav, koja je onako roditeljska, koja je brižna. Pa tek kasnije je to neko autoritetstvo gde pokušavamo nešto prenesemo. Mislim da je u neku ruku, barem tako ja vidim, nama kao trenerima mnogo lakše raditi sa nekim bićima kojima mi dolazi, kojima se pojavljamo i predstavljamo samo kao autoriteti. Pa, znaš kako, ja od samog starta kad sam se ovo krenuo, uvek sam se postoji, ja nisam klasičan trener. Znači, naprimjer, sad gledam, pričam za sebe, znači nisam klasičan trener, bavim se planinarenjem i ljude vodim u planini, ali sa druge strane, opet, radim i u školi i dosta sve to nekako kombinujem. Uvek sam prilazio bilo kom detetu stvarno sa čistom ljubavlju, znači jednostavno sa željom da ono što znam, i što eto imam neko iskustvo, a u nekim stvarima imam dosta veliko iskustvo, da to stvarno iz jednostavnog srca im ponudim. I uvek sam se prema njima ponašao, prema svakom kod je bukvalno moje dete. Znači stvarno sam jednostavno tako uvek gledao i mislim da su oni to uvek
i osjetili. Znači, izuzetno sam popustljiv s jedne strane, znači uvijek gledam da budemo ono, na njihovoj strani i tako dalje, ali ako se nešto dogovorimo, tu sam izuzetno principijalan. I tu stvarno, da ću ti, pošto si Aleksu spomenuo, sjećam se jedan kamp kad smo imali prvi put kad su oni bili na kampu, to je bilo 2006. godine, su Potici. I rekao, ajde sad kao malo tu, pored Plodinanskog doma, bio je neki teren za futbol, ono zemljani. Ajde kao malo da igramo futbol, na primjer. I okej, okay, u redu. Rekao, možemo da igramo futbol, a posle toga idemo da radimo neke druge stvari. Oni su rekao, dobro. Ja rekao, igramo do dva. Kažu, ali nema problema. I mi smo igrali i bilo je, stigli smo do dva. I oni kažu, ajmo sad još dalje. Rekao, nema dalje. Rekao, dogovorili smo se, tako. Trebali ste da tražite još ako ste hteli da ranije, a sad je već gotovo jer idemo neke druge stvari da radimo. Boravak u prirodi je dosta specifičan. Jer i pogotovo rad sa decom u prirodi je izuzetno, izuzetno zahtevan i traži stvarno tu i dosta logistike i dosta ozbiljnosti i jednostavno je potrebno da ta deca i te osobe koje da ipak te slušaju. Ali mislim da se autoritet najviše stiče sopstvenim ponašanjem. Znači, ako radiš ono što pričaš, onda to ima najveći efekat. A ako ja pričam jedno, a radim drugo, to jednostavno ne može da prođe. Nigde ne može da prođe. Znači, jednostavno, neka pravila koja važe za njih, važe i za mene. Znači, to se poštujemo svi. Preneseš uvek onaj deo koji je vezan za opasnosti i za to šta može da se desi. Kroz neki način i na taj način jednostavno pokušavaš da ih polako dovedeš u prilike i da ih ne sputaš, da ih ne gušiš. Mm-hmm. To je ono što mislim da je izuzetno bitno. Mi radimo stvarno dosta opasne stvari nekada u toj prirodi. Spuštanje na stenu i to smo radili bukvalno stvarno od malih nogu sa decom. Ja, sa sinom sam isto prvi put izašao na vrh Ostrovice gde se koristi planinarska oprema kad je on imao 4 godine. Na stenu smo ga peli izuzetno još i njega i ćerku mnogo, mnogo ranije. Ali je to uvek uz maksimalno fokusiranje. Znači, bezbednost je uvek na prvom mestu i uvek je tu bilo i nas više nekada ako radimo baš na steni, na prirodnoj, i jednostavno njima objasniš šta je, jednostavno je sad potrebno da budu malo skoncentrisani i tako dalje, i onda jednostavno pokušaš tako da odradiš taj, eto kažem, jedan deo u prirodi. Znači, ali je uzor, odnosno tvoje lično ponašanje, mislim da je najveći uvek autoritet, jer kažem, ako kršiš obećanja, ponašaš se drugačije, radiš neke stvari koje oni ne mogu, onda oni ne mogu da te poštuju. I to je bitan moment. A ljubav je uvek iznad svega toga. Znači, ona jednostavno pokreće. Ja sam se i ovo ušao sa željom da to svoje znanje, već sam ovo spomenuo, da prenesem dalje, jer smatram da je mene dosta promenilo, na mene pozitivno uticalo. I onda sam smatrao da bi tako vjerojatno uticalo i pozitivno i na neke druge. Ne moraju oni sve dupiti ono što im ja ponudim. Ja jednostavno nudim ono što je meni doprinjelo. E sad, svako će pronaći šta njemu odgovara, šta mu ne odgovara, ali će svakoga sigurno sve to polako nagrađivati kao ličnost i davati mu neko samopoznanje kasnije u životu. I onda kada svi polako uradimo pomalo, onda će vremenom se stvori jedna izuzetno dobra masa pozitivne i zdravih ljudi, kvalitetnih, koji će moći mnoge stvari onda da menjaju. Da, pa deluje mi da to onako najzdraviji mogući moment, da neko nesputavanje u okviru nekih jasno definisanih pravila. Jer prosto ako i ta pravila nisu bazirana na poštovanje, onda imamo nešto što je anarhija i što je u principu ništa. A ljudi tu brkaju, sad bih volio da dođemo do tog pitanja, kako ti vidiš slobodu? Jer prosto negdje mi djelo da je trend ono danas bezlično neko nenametanje. A ako ne nametneš nešto nekoj mladoj osobi, ono će pomisliti da može bude sve. A ako smo sve, onda smo ništa. U tom nekom smislu djeluje mi da iz te neke želje da ničim ne opterete po znakom navednika tu te neke generacije, oni postaju neko bezlična neka bića koja mogu da budu podesiva za sve što tom koje to sve izmislio odgovara. Znaš kako, ja sam ja opet se pričam kroz normalno svoje neko iskustvo.
i do te priče o slobodi i svega došao opet kroz prirodu. Znači, meni je, to je bio neki moj totalni ovaj put. Tu sam shvatio da ne možeš nikoga da uslovljavaš nekim stvarima, niti da možeš nekome da govoriš da nešto mora da uradi. Jer čim mu kažeš da mora da uradi, u tom momentu organizam se apsolutno blokira, skuplja se i kaže neću, jednostavno ne želim. I tada jednostavno, ovaj kako normalno provodiš, valjda vreme, sad ja opet kažem, kroz svoje u prirodi, jednostavno posmatraš kako funkcioniš ta priroda. Posmatraš, kad smo kod planinarenja, daću ti sad i dva primjera, tiču na ovu temu. Jedne godine sam bio, davno je to bilo, nekde 2000 možda, opet u Crnoj Gori, i posmatrao sam decu kako jašu konje neosjedlane. Oni su se trkali tada. To je bilo, znači oni su bili na školskom raspustu, to su po katunima deca gore. Katuni su one bačije ili kolibe gde meštani tokom leta spremaju sir, kajmak i te mlečne proizvode. I jednostavno tad sam ja, tad sam tu prolazio sa svojom prijateljicom s kojom sam tada bio, a koja je u tom planinarskom svetu, na primjer, meni bila ovaj jedan uzor. To je Joka Živković, jednostavno legenda, ovako, dosta stariji od mene, žena koja je izuzetno uvek i meni pomogla na tom putu, uvek bila uz mene, koji sam izuzetno mlad počeo sve ovo da radim. Jedna stvarno ljudina ogromna od čoveka. I mi smo tu prolazili, onako s Durmitora smo se vraćali, išli kako ljuno mrtvice i prolazimo i naišli smo na taj moment gde deca jašu neosedlane konje. Ja sam onako stao sa strane, gledao sam, rekao, čoveče, koja je ovo sloboda. Jedna, kada primetiš da neko totalno bez ikakvih stega i bilo čega, pa neosedlane, ja to nikad u životu do tada nisam imao prilike da vidim. Verovatno je to deci to smiješno, tamo je to svakog normalno stalno rade, ali tada osjetiš to neisputavanje i jednostavno da su oni pušteni da rade ono šta oni žele. Drugi primjer je jedan kada sam posmatrao na vrhu Durmitora, tad sam sam bio po Durmitoru, bio neki jun, još je bilo snega, belo radu kako se njiše na vetru. I tada u celom tom ambijentu jednog fenomenalno moćnog Durmitora, Durmitor je stvarno jedna nevratna planina gde iznad tebi leti sada Soko i Riorao i gde se ta biljka jedna njiše na onom vetru i sve, u tebi stvarno i probudi, pomisli kako je čovječa, kako je ova biljka tu slobodna i kako je otporna i sve zahvaljujući, eto, tu gde živi, trudi se, uporna je, dopstani pored tog vetra i pored svega. Sloboda za mene podrazumeva da si totalno van svih stega, da te niko ne drži i da te niko ne uslovljava. Znači, smatram da sloboda ti daje uvek da imaš pravo na neki izbor i da niko ne može ničim te uslovi. Eto, to tako nekako. Znaš, i da bi čovjek bio slobodan, treba da pronađe opet, možda ako su potrebni ti ljudi, koji će ga opet na taj način usmeravati. Znači, da nikakve stege, jer pogotovo mladi danas, bez obzira što su oni pušteni, ima izuzetno dobre dece i sjajnih, s kojima treba da se radi i s kojima jednostavno trebaš da im ponudiš nešto. Znači, oni su definitivno vrednosti prave izgubili i ne poznaju. Ako pred njima nastupiš kao neko ko ne želi ništa da zloupotrebi i gde će shvatiti da iz svega proizilaze opet i neke, postoji neka odgovornost, onda mislim da će oni lako doći do tog pravog poimanja slobode. Ali neki lični moj stav je da se kroz prirodu, bar sam ja, najlakše sve to jednostavno, do svega toga jednostavno došao. Meni je priroda pomogla, nekom drugom će možda nešto drugo, ali eto, meni je, znači, nikakve stege i nikakvo moranje. Ona, čak u svom rečniku, evo i nikak god, znači, moram, apsolutno ne postoji gotovo kao reči, jer odmah jednostavno stvara nešto jasno drugo. Znači, sve može da mi uzmeš na slobodu, slobodu nikada. Ali opet to sad, čovek po nekom, ono, sad ako uzmemo, ne znam, Solženjicina, još neke veće te pisce, možda bude slobodan i u kavezu, jer je to opet stanje duha koje određuje. I sad, vratit ću se na opet taj ove naše primarne slobode koju živimo. Opet mi deluje da je trend nekih krajnosti. I onda ili smo jedno ili smo drugo. E sad, meni deluje da iako vaša i moja deca u budućnosti budu prohodavali na ne znam, u prirodi, bosi, da će
moći da budu slobodni da hodaju i asfaltom i ne znam nekim blokovima i ne znam nija šta. E sad, kako vi tu pravite balans, jer mi živimo u gradovima i sad, da li će naša deca sutra poželjeti da žive na selu ili će živjeti skroz u skladu sa prirodom, gdje je taj balans da ostanemo slobodni u, možda i u nekoj korporativnom svetu ili bilo gdje ono? I kako uopšte vidite, sigurno su neki vaši ti bivši sokolići, sada i možda i direktori i negde. Znaš kako, ti ne možeš da odvojiš decu od ovog sadašnjeg stanja koji se dešava. Znači, možda može da se uradi da se čovjek skroz izoluje negde u prirodi ili na planini. Ono što mislim da je tu problem je ako je čovjek sam. Znači, jedna porodica ne može puno toga da uradi. Opet je to, na primjer, sada da ja odlučim da se preselim negde u planini, negde na prirodu, na selo, na primjer, i sada to su nebitne odluke supruge i mene, na primjer. Ali nisu moje dece, jer su oni još uvijek mali da bi doneli, na primjer, takvu odluku. Postići ih možda taj način života vremenom sputavati i natjerati ih možda na nešto drugo. Znači, treba da postoji taj neki balans, definitivno. Znači, da im zabraniš, ne možeš apsolutno ništa. Ono što može jeste da im određene stvari probaš da im doziraš uz uvek neko objašnjenje zbog čega nešto može da se koristi ili ne može. I mislim da je to bitno. I da je bitno da opet puno vremena provode u prirodi. Jer to je... Opet će vremena, gotovo sam ubeđen da je priroda, da je povratak ljudi iz grada na selo neophodan. Znači, za opstanak i naše nacije i uopšteno čovečanstva, mislim da je taj povratak prirodi ono što je definitivno neophodno. E sada, ne može ni to nasilno da se uradi, znači ni neće odjednom moći, postoje tendencije, ljudi to pokušavaju, idu, ali sve to neki proces. Sad, kako naći balans, mislim da će to svako individualno samo da traži, između sebe. Sa decom treba povoditi puno više vremena nego što sigurno svi možemo. A opet iz tog vremena, ako im pružiš ljubav kvalitetnu, onda mislim da će sve ovo čemu pričamo i što si rekao da je sloboda stanje duha i tako dalje, da će se sve to onda vremenom razviti. Znači, mi našu decu možemo samo da usmeravamo i da im prenošimo naše sopstveno iskustvo. Ali nikako ne možemo da ih stopiramo. Niti da ih teramo da rade ono što bismo mi voljeli. Sad, ako sam ja neispunjen, na primjer, nebitno u nekoj oblasti, da sad teram svoje dete da to radi. To nije dobro. Znači, mislim da svi smo mi rođeni sa nekim talentom za nešto. I mislim da nas roditelja je da probamo da saznamo, ako dete to normalno krene u tom nekom pravcu, da se razvija, da ispoljava taj svoj talent, da mi normalno vidimo šta je to i da probamo da mu damo maksimalnu podršku da on u tome istraje. Bez obzira koliko god to nama se, na primjer, ne sviđalo. To je sada napraviti tu balans. Obično roditelji nekad umeju tu da pogreše. Jednostavno, na taj način, znači onda dete ima podršku od roditelja, koja je izuzetno bitna i koja daje oslonac da on kasnije kroz život i kad dođe u susret sa nekim možda lošim stvarima i da mu neko uzme slobodu i da mu ponude šta god, on će da izabere ono dobro, jer mu je to dobro usađenje i imao je primere u svojoj porodici, koja je bit svega. Porodica je apsolutno srž svega, znači ona je suština, ona je tako da... E sada, nakon 20 godina, je kroz vreme, pretpostavljam da srećeš te neke sokoliće i to, kako ti izgleda njihov razvojni put? I kako, pošto, evo, par ljudi koji sam ja razgovarao i koje sam sretao, na koje je ostavilo traga, i te kako odjekuje taj trag kasnije u životu? Pa kako ti deluje kad se sretneš posle 20 godina i kad popričate nešto, kad već sad vidite ozbiljne ljude u njima? Pa znači kako, svaki taj susret sa njima, ono kada se vidimo još na velikoj udaljenosti, kad prepoznamo jedni i druge, to je sa velikim osmehom, znači, i odmah te počinje kao toplina, onako da te obuzima. Taj neki razvojni put, znači kako, kroz taj neki razvojni put i ja sam sticao neko svoje iskustvo. Znači, dešavalo se za neke od njih da se mnogo vezujem i da, na primjer, nekada se dešavalo da sam želeo da neko od njih ostane tu, pre njihovog vremena.
na primjer, znaš, ali to nisu oni tražili, nego sam to, to ja, na primjer, tada smislio da bi to tako trebalo u svojoj glavi da bude, i kad oni to ne urede, na primjer, meni se to tada nije sviđalo, znaš, i vremena sam to normalno prevazišao i shvatio da normalno ne treba nikog uslovljavati, bez obzira koliko je priča lepa. Obično, oni sa nama su u tom nekom periodu osnovne škole, neki su i sa 4 godine, 5, ono, krenuli kod nas, sa nekima si u kontaktu, evo i sada kad su ozbiljni završili fakultete i kad rade i tako dalje, sa nekima izgubiš neki kontakt, ali ono što je bitno se stvarno uvek, sad kad se sretnemo posle tog nekog vremena, sa tim s kojima se možda malo ređe viđeš, i kad sedneš normalno, sad je to iskustvo i sa njihove strane, iskustvo sa tvoje strane mnogo veće, mnogo drugačijim očima možeš sve to da sagledaš, i pokušavam uvek da analiziram te neke situacije koje su se dešavale ranije. Znači, opet, i koliko je to sad njihovo iskustvo i naše, koliko je se u stvari je pomoglo da neke stvari prevaziđemo, da promenimo. Neki od njih su odlazili u nekom momentu kada su trebali da preuzmu možda neke stvari, pa ih nije bilo jedno vreme, pa se onda vrate, i onda ti tako sedneš, analiziraš sve i vidiš kako se zrevaju. I to je ono što mislim, sada ti si spomenuo trenera, ali da svako onaj ko se bavi tim poslom gde prenosi neko svoje znanje, mislim da ga u potpunosti ispunjava to kada vidi da je doprao do tog svog učenika ili svog sportiste, svoga, i da jednostavno tu ima neki napredak, da si ti dao bar jednu malu kockicu tom nekom mozaiku razvoja njegove ličnosti. To je ono što ispunjava i daj ti na kraju neku satisfakciju da nastaviš dalje, da s istim entuzijazmom radiš i sa drugom decom i s drugim ljudima, i da ali ono što je mnogo lepo jeste kad ti sada sa njima posle toliko godina dođete do nekog nivoa da možete zajedno sarađujete, da stvarate zajedno neke nove stvari, ili kad oni pokušavaju sada razmišljaju da krenu putem koji si ti nekada radio, neke interesantne stvari, neke interesantne akcije, da oni sad to pokrenu i tako dalje. Onda vidiš da sve to ima neku nit i da će imati svoj opstanak onda. I na njih se onda normalno kače njihove generacije, mlađih oni okupljaju i ta mreža se polako širi. Ali, evo, stvarno neko iskustvo do sada, kad god sretnem bilo koga od njih, to je stvarno uvek onaj osmeh normalno od uveta. Duveta je jedna lepo, onako, ispunjenost. A ono što sam sad teo te pitam, pomenuo si simboliku i značaj simbolike u tvom životu. I sad mi interesuje kako si birao i kako biraš staze kojima ćeš hodati. Kako si došao i do staze Svetog Vasilija Ostroškog? Pa, znaš kako, sad to je ovako dosta sve interesantno, pošto se u životu sve dešava sa nekim razlogom. To normalno ranije nisam znao, ali sad definitivno to proživljam tako. Mislim da se u životu svaku osobu koju smo sreli, da je ta osoba koja treba nešto na tom našem putu da nam da, pruži, kako god. U tom momentu je trebala da bude tu. Priča, jednostavno, izuzetno je veliki jedan moment koji je uticao u mom životu. To jeste smrt oca. Znači, ja kad sam imao neki 19-20 godina, otac mi je preminuo, kog sam stvarno izuzetno voleo, i koji ogroman uticaj imao na mene, zajedno normalno sa majkom. Ali šta je, gde je bio taj moment, u stvari, koji je mene totalno kao ličnost preokrenuo? Znači, ja tada uopšte nisam toliko puno ni odlazio u prirodu, jesam bio u prirodi, znači redovno sam išao u Crnu Goru kod Stričeva, gore, ali nisam planinario, znači provodio svako se, šetao sam i tako dalje, gore na selu radio već ono što se radi, ali nisam toliko puno planinario, baš kao planinario, niti toliko puno istraživao možda nešto o istoriji. Međutim, kada je otac preminuo, tad je došla jedna dilema u meni dosta, pošto smo imali zajedno neke planove, svakojake i tako dalje, onda je bilo interes, zašto je morao da umre? Potiče mi iz porodice koja nije pobožna uopšte bila, znači ni otac ni majka nisu, niti su bili komunisti, niti su bili nešto privrženi crkvi, ništa oko toga apsolutno nisam znao. Bili su, majka mi još uvijek živa, normalni ljudi, znači, apsolutno bez nekih
stereotipa Amova i nečeg ono da slepo mora da poštuju, apsolutno ne, znači jednostavno izuzetno široki ljudi sa pravim stvarno normama i vrednostima. Mnogi stvari od tada nisam razumeo kao normalno ti tinejdžer i tako dalje, međutim kako sam kasnije odrastao, sve to na primjer dolazi do toga da su ipak stvarno sve što su radili smisleno i pametno. I tad je jedna došla dilema u meni, kojim putem čovjek da krene, znaš, da li sada zbog da kreneš nekim putem, ono stran putice, si izgubio nekog mnogo bitnog u svom životu i tako dalje, ili da probaš da uradiš nešto smislenije, nešto pametnije, jer si ipak dobio život. Znači, ipak onda kad već živiš, a mnogi ga ne dobiju, ajde da probaš da to pametno uradiš. Polako je tako, pošto sam, mnogo sam čitao Njegoša, znači Njegoš mi je onako od detinjstva i te junačke pesme, sve i na pamet sam ih učio i tako dalje. I tu se jednostavno, sve to kada čitaš takva dela i proučavaš istoriju, onda počinje jednostavno ti se mnoge stvari bude. Od te nekih 90. i 4. 5. godine, tada se dosta u meni probudilo interesovanje za Crnu Goru, na primjer za svoje poreklo. Koji opet o tome dosta mnogih stvari nisam znao, jer mi je otac, aj kažem, relativno, ona i on je mlad umro, a i otišao je rano iz Crne Gore, pa mnogi stvari ni on sam nekako se nije znao. I ja sam počeo puno tu da istražujem, tako, zanimala me istorija, lično, porodična istorija našeg naroda, čitao sam često knjige koje da bi našao nešto u istoriji svog, o svom poreklu, čitao sam često knjige koje su bile bukvalno spojene su se stranici, znači niko živ u biblioteci u Panču to nije koristio pre toga. Ja sam tu stalno tako istraživao, tražio i polako je počelo interesovanje između ostalog i za poimanje Boga. Da li Bog postoji ili Bog ne postoji. I opet mi je tu Njegoš, kasnije Vladika Nikolaj, tako su im pomogli. Tad sam stvarno dosta čitao. Do tada opet, do drugog razreda srednje škole, nijednu knjigu živu nisam pročitao, čak i one lektire koje sam trebao, ništa, znači, apsolutno mi, kad mi neko spomene kao knjiga najbolji prijatelj, ja rekao, taj nije moj. Međutim, sada stvarno, kada mi neko pogodi, pokloni knjigu koja me stvarno, za temu koja me interesuje, ja stvarno mislim da nema lepše poklona od te knjige. I tada sam stvarno počeo izuzetno puno da čitam, ali je to izuzetno uska literatura bila, znači vezana za istoriju, za duhovnost. I onda sam počeo ovako da razmišljam. Inače sam rođen na Svetog Savu, što sigurno ima neki svoj opet razlog. I počeo sam da razmišljam po Bogu, pa ako je jedan Njegoš verovao u Boga i to nije dovodio u pitanje, ako je to radio jedan Vladika Nikolaj, Sveti Vasilje, pa ko sam onda ja da govorim da Bog ne postoji? I jedne godine, sećam se da sam na jutarnjem programu RTS-a, tu knjigu više u životu nisam vidio, vidio sam je samo tada. Bila su dva pisca koje su promovisala knjigu o nekom manastiru u Steni, Belom manastiru, i spominjali su Svetog Vasilija Ostroškog. Taj moment se meni toliko ucrtao i tu mi je tako ostao, da sam posle vremenom otišao prvi put u manastir Ostrog 97. godine sa svoja dva velika prijatelja. Tada bili smo na odmoru, pa su nekog nagovorio, ajmo da odemo i do manastira Ostrog. I od tada jednostavno kreće priča vezana za Svetog Vasilija Ostroškog, gde eto do dana danas svaki godin odem i po nekoliko puta i u stvari druge ljude vodim tom nekom stazom koji je išao i Sveti Vasilije Ostroški. To sam nekako ishvatio kao da je neki moj put i neka spona. Znači jednostavno Sveti Vasilije se javio u moj život. Za njega sam izuzetno vezan, znači nisam vezan, to bio sam i na Svetoj Gori 7 dana i na Hilandaru, ali jednostavno manastir Ostrog i Sveti Vasilije su nešto jednostavno iznad svega i mene lično mnogo vuku i uvek se trudim da eto što više budem tamo, što više ljudi jednostavno provedem tom stazom. Davno, 2005. godine smo pešačili izuzetno puno do manastira Ostrog i 2006. smo snimali neki film o tome i to je bilo jedno izuzetno veliko moje životno iskustvo na tom putu gde je sve bilo puno simbola. Znači, te 2005. godine priča se javila kroz neko moje putovanje po Crnoj Gori gde sam obilazio manastire 2004. godine po Primorju, vođen nekom knjigom koju je radila Tatjana Perović.
a vezana o manastirima na tlu Crne Gore. I to su tada bila knjiga o manastirima koji su uglavnom bili u ruševinama. Mm-hmm. I moja neka ideja bila je želja da probam da te manastire obilazim peške. I tako sam polako upoznao određene monahe, oca Benedikta, sestra Zlato i tako dalje. I oni su mi tada pričali o nekim litijama, spominjali su neka hodočašća u stvari. I jednostavno meni se u jednom momentu javljalo da treba peške, da idemo peške od Pančeva do manastira Ostrog. I to je bilo možda, sad kad bi ovako analizirao se, možda posle očeve smrti najveće jedno iskustvo u životu koje mi je skalilo bukvalno za sve kasnije. Na tom putu, dosta je taj prvi put, ja sam mislio da će to biti, nažalost, to mnogo lepo, da ćemo spojiti sve institucije u Srbiji, tad je Srbija i Crna Gora što je bila zajedno, bila 2005. godina, da će to onako svi da budu oduševljeni, što mi, znaš, sad idemo peške i sve ostalo, to je tako nešto, ne, znaš, onako bilo. Međutim, to je bilo toliko iskušenja na tom putu da prosto, ja kad sam se vratio, dobio sam zapaljenje pluća od svega to kako sam primio. Bilo je stvarno teških momenata, ali posle kad sam se vratio i kad sam analizirao sve, svuda smo imali simbole koji su nas pratili i govorili da nastaviš i dalje svoj neki put. Mi to ponavljamo kasnije 2006. i markiramo, obeležavamo tu stazu od manastira Župe do manastira Ostrog i od tada svake godine vodimo hodočasnike peške da kroz prirodu dođu do moštiju Svetog Vasilija. Ostroško nije jedan totalno malo drugačije. A možeš da objasniš kakva je veza između Župe Nikšićke i manastira Ostrog? Već mi prvo kažem ovako, znači mi 2005. godine kada smo došli iscrpljeni posle 22 dana pešačenja, znači i bilo je stvarno, kažem, velikih iskušenja i onako svakakvih momenata, izuzetno teških. I ja sam za sve manastire do tada na tom putu znao i trasirao sam stazu nekako i tako da njih obilazimo, da spavamo u njima i ali za manastir Župu u životu nisam čuo. Prosto ne vrati, kroz tu knjigu kad se čito prošlo mi je nekako, koji manastir je prošao neko sve. Međutim, mi dolazimo u manastir Župa, odjednom se pojavljuje onako veliki manastir, drevna svetinja. I nas primaju u taj manastir i spominje prvo što je monahinja rekla, ovaj manastir posvećen Svetom Luki. A Sveti Luka je naša slava porodična. I meni tu odmah bilo onako, da li je moguće, da nisam znao za manastir, da dolazimo tu, odmah posvećen Svetom Luki, da nas primaju na konak. I onda odlazimo naredni dan, još jedan dan ima do manastira Ostrog. Sveti Vasilij Ostroški, jedno vreme dok je bio episkop, boravio i u manastiru Župa Nikšića i tu je provodio određeno dane. I na taj način je i do manastira Ostrog često išao, postavljamo bar delom te staze koje smo mi obeležili. Mi kada smo došli 2005. i 2006. godine, uvek smo išli različitim stazama, ali nikad se nije polazilo od samog manastira Župe, nego si uvek morao da ideš ili ka jednom selu ili ka drugom, pa da bi krenuo polako gore, da se spuštaš, da ideš ka tom glavnom putu. I onda smo mi nekako hteli baš da spojimo, s obzirom da je manastir Župa izuzetno vezan za Svetog Vasilija Ostroškog, pošto je on fizički boravio u njemu i to je bio centar, jedan duhovni celog tog kraja. A ono što je još bitno, da se Sveti Vasilije Ostroški iguman u manastir Župe javio u snu da treba da se dođe u manastir Ostrog, da se otkopa grob Svetog Vasilija i da se i to igumana manastir Župe nije uradio. Prvi san je onako zanemario, drugi san je zanemario i tek u trećem, kaže, kada ga je iskandila koje je gorelo u njegovoj ćeliji, da ga jednostavno opeklo i tada je skočio, ispričao drugima, otišli su ka manastiru Ostrog i pronašli su netruležne mošti i odatle priča onda kreće. A nama je bilo drago da probamo da to spojimo i da onda stvarno ako neko želi da ide ka manastiru Ostrog, da može i da dođe na ovaj način na koji je i Sveti Vasilij, pošto je on bio izuzetno veliki hodočasnik i ispustnik i celog života postio i peške išao. I onda smo eto hteli tako da dovedemo tu simboliku. E sad nekako ono, dobroj meri nam se preklapaju priče, ono to bogotražiteljstvo, meni otac umro kad sam imao 17 godina, pa onda kreću pitanja, pa onda kreće prvo, to jest agresivni ateizam, pa onda ta druga strana. I sad mi kad ovo pričamo, da neko sluša sa strane, možda pomisli svašta, pogotovo ko nije iz materije.
Ali, evo, sad ti pričaš o toj stazi, mi smo sad prošle nedelje obeležavali neku stazu od Brnjaka do Crne Reke, kuda je verovatno put stad, vidim ploče neke, verovatno star 800 godina. Gde se to prisustvo i svetog Petra Koriškog i svete Jelene Anžujske osjeća da su življi nego ikad, možda življi od svih nas, što ćemo ikada biti. A to je nešto i otac Gojko Perović pričao za svetog Vasile Ostroškog. Apropo neke logike i ovo je ono, i kaže kako toliki živi ljudi idu kod jednog mrtvog čovjeka po pomoći i on im neprestano pomaže godinama, kako to nije dovoljno da neko osvesti, možda ne mora ni da prihvati, ali da osvesti da je to jednostavno u redu. Pa kad si ti osvestio da je to jednostavno u redu i da nemaš, da kažem, problem, ne problem, možda je preteška reč, ali da jednostavno to neko neshvatanje prihvataš da okej, okay, kao možda si ti i ja ludi sad Hrista radi ili čega već i da je to apsolutno u redu i da si spreman to da svedočiš. Jer opet ja kažem, mnogo to je ostalo, na primjer, iz tog doba komunizma, da taj imperativ da je vera lična stvar. A sad ako pričam sa tobom ovdje u ovoj kameri i ti izbjegneš taj odgovor da mi daš ono što osjećaš, meni to nije pošteno. Znaš kako, nas učili tako kako su učili. I to je sve jedna stvar sa strane. Ja jednostavno verujem da smrt ne postoji. Znači, meni jednostavno to uopšte ne postoji. Uopšte nije logično da postoji. Jednostavno, kao neko ko... uvek su mi se kao život javljale u kao nekim sekvenci, odjednom ti se pojavi, što bi sad možda rekli, spoznaja. Nekog pitanja, na primjer, da to mi se prvo javilo, na primjer, da su načirili, to još u osnovnoj školi, da su načirili Metodi Donald Pistinas. To bi prosto bilo nekako meni lično nepojmljivo. Danas sam postavio pitanje da li je moguće su mošti Svetog Save spaljenje. To mi isto bilo neverovatno ako proučiš istoriju srpskog naroda. Prosto nemoguće da je došlo tako događaj. Sad kad se malo analizira i istražuje, diskutabilno, odnosno ne postoji ni jedan dokaz da je to urađeno. Vera, lično, polazim od svog stava. Znači, to što si rekao da te često ljudi posmatraju onako nekada čudno i šta ćeš da kažeš i da danas kad spominješ tako neke stvari trebaš biti malo obazriv, definitivno. Međutim, mene lično to više ne dotiče uopšte. Znači, svako ima pravo da misli ono što želi ili je slobodan čovjek. Znači, ja polazim od toga, je apsolutno svako slobodan i da ima pravo na svoje stavove, kako on, tako i ja. Znači, ovo je moj put, moja priča i ja kroz, stvarno sam jednostavno, evo, ja ću ti ispričati sad jednu scenu, mislim, koja je meni ostala i dan dana kad pričam, pošto je često pričam, ljudima možda deluje nestvarno. Sa strane možda deluje da malo sam ono čaknut, ali se definitivno meni to desilo. Kad je bilo to, 99. To se bombardovanje, ja sam otišao za tada u manastir Ostrog i pošto nas u društvu našem niko nije bio kršten, mi smo se dogovarali, ne znam, krsti se jedan, pa krsti drugo, pove drugih, trećeg i tako dalje. I to nikako jednostavno nije moglo da se desi. Aj, dobar, jedan drag prijatelj nam je preminuo te 99. godine i ja sam onda kad prestalo, već skoro i završilo sve, otišao za Crnu Goru, odnosno otišao sam prvo u manastir Ostrog. Tamo sam tražio, pitao da se krstim, da li neko od monaha to može da uradi. Monahinja koju sam tada, s kojoj sam tada upodoban, sa osnovu nikog nije bilo. Znači, nikoga, mrak, tišina, ništa, ono još uvek ratno stanje. I ona mi je rekla, ne može niko od nas, mi nemamo blagoste za to, ali ako treba, ti ćeš da se krstiš. Ja pronalazim tada osobu, krštavam se sve to i spuštam se dole na more. Obilazim manastir Reževiće sa idejom, odnosno krenuo sam iz Čanja, htio sam peške tako da obilazim sve manastire i da dođem do Kotora, pa posle do Cetinja i tako dalje, napravim neki krug. Međutim, kad sam stigao do manastira Reževići, jednostavno u toj cijeloj situaciji sam možda malo bio sumnjiv kad kažem da pešačim, a ne znaš ko je špijun, ko nije. I onda su mi oni rekli, aj, vrati se ti do Čanja peške, pa sutra u autobusu. I okej, okay. Idem ja peške. I sad, između Petrovca i Perazića dola, postoji jedan pešački tunel, koji je tada nikog, mislim, jednostavno ljudi dole gotovo da nije bilo. I ja sam, pošto sam tada nosio sočiva, tvrda ona sočiva sam nosio, pa onaj ko je nosio ta tvrda sočiva zna da lako mogu da se pomere.
jednostavno, i sad ja sam išao kroz tunel, ništa nisam imao, ni lampu, ni ništa, no, jednostavno išao sam peške i u tom momentu, pošto sam došao magistralom, i sad rekao, ajde, ima taj tunel, ajde idem kroz tunel, lepo pešački da ne idem gore, me zgazi neko. I ovaj, u jednom momentu, kako sam onako bio zamišljen, a taj tunel ima otvore neke za svetlost, onako. U jednom momentu je mene ta svetlost zaslepila, onako da sam ja samo naglo trgao oko i sočio mi se pomeri. I u tom momentu mene je obuzeo strah i panika, znaš, jer ja sam pokušao da pipnem levu i desnu stranu tunela i odjednom ne možeš, to je sad neki moment, to niko čini kod da nema, a bile su tu, ne. I u tom momentu ja sam pomislio samo na Svetog Vasilija Ostroškog. Znači, samo sam pomislio, nisam se čak ni pomolio, samo sam na Sveti Vasilije pomolio i sad sa kraja tunela meni je ovako se približavala svetlost jedna. I dolazi do mene žena koja nosi zapaljene novine. O, Bože. I koja, pazi, znači, nema ni ko ste, ni šta ste, ni šta radite ovde, ni kako ste, ništa. Ona samo mi daje ovako novine i kaže, izvoli, treba će ti. Ništa više. I ja uzimam te novine, ništa onako, i prolazim tunel. Momentu kad se pokazala svetlost sa druge strane tunela, novine su se ugasile. Dobro. To je bilo nešto, stvarno meni onako ne valja, 100% analizirao toliko puta. I to stvarno volim da, znači, to je lično moje iskustvo. Posle toga, ja sam provodio dosta vremena sam u planini. Opet kažem, kada nikoga gotovo ne bilo, još i snega bilo nekim delovima i tako dalje, bez ičega, apsolutno, znači, ono, to od opreme što sam imao, to je ništa bilo, znači, vunene čarape, patike, najobičnije, ono, rezona neka garderoba, ali ja sam zapucao da idem da obilazim krajeve, dakle su moji koreni, na primjer. Kad god sam bio gladan ili bio žedan, bilo je dovoljno samo da pomislim na Svetog Vasilija, meni se iza ćoška otvaralo, znači, da li je izvor vode, da li je neko šumsko bilje, voće ili tako dalje, ali tako je bilo, kad je trebalo da mi neko da konak, pomislio, sve mi se otvaralo. U tom momentu ti jednostavno počinješ da menjaš sebe, da osjećaš malo neke stvari drugačije i vremenom ne dovodiš više to apsolutno u sumnju. Znači, za mene ne postoji nikako tu dilema. Jednostavno, kad god je, pošto se sve u životu dešava smisleno, znači sve ima neki svoj razlog i zašto smo ti ja danas ovde, kao i sve ostalo, tako ima i taj naš, to naše rođenje i sve ostalo, i svako treba da pronađe neki svoj put i to u čemu je on najbolji i da radi. Meni se ovako otvaralo, opet napominjem, znači, kao neko ko je došao iz porodice gde se uopšte veri, nije jednostavno pričao tako je vreme, šta znam, ne znam, niti se zabranjivo, znači jednostavno nego, nije, jasne. Jedno, išli smo kod dede, maminog oca na slavu, to je bilo, to i tad sam ja vidio, ovo s petom i tamo, ja stalno se opadam u nesvest u crkvi, sve ostalo da je danas, evo, kadimo redovno kuću i sve ostalo, znači nije problem, ali je to vremenom bio proces opet, jer ti kad si sam, znači ja sam tada puno vremena provodio sam u planini, znači odlazio sam jednostavno sam, išao sam, i mislim da je najbolji način da čovjek istekne neko iskustvo i da upozna u stvari sebe, jeste da odeš sam negdje. Znači, ti kad si sam, ti onda ulaziš duboko u sebe. Kad ulaziš duboko u sebe, ako nisi, ono, ja sam najbolji, ja sam, znaš da si, nego pokušaš da analiziraš sebe i da se otvoriš, tada onda dolaziš do spoznaje o Bogu, ljubavi i svemu tome, ka svemu, i onda se to dalje više ne dovodi u pitanje. E sad, ono što me dalje interesuje, od određenog trenutka čovjek više ne ide sam. I zapravo, čak i oni monasi koji biraju da budu pustinjaci, makar par puta godišnje silaze u zajednicu. E sad, naš je izbor, ajde sad kad pričamo iz perspektive pravoslavne, imamo dva puta, da živimo bračno, da se podvizavamo kroz bračni život ili kroz monaški život. E sad, ta odluka da više ne hodaš sam i da hodaš udvoje, pritom mi interesuje prvo taj izbor životnog saputnika i to uzrastanje kroz drugoga i sa drugim, gde opet to kad odemo, pošto i sam volim da boravim dosta vremena sam, a opet ne usamljen, to je sve na mom izboru, gde ću da sednem, gde ću da legnem i da li ću da legnem i da li ću da jedem, a onog momenta kad počneš da razmišljaš šta li drugome odgovara, mislim da zapravo tu tek počinje odricanje od svoje volje. E sad, kako si, ako nije neka tajna i to, kako si upoznao svoju suprugu i kako da su vam se poklopili putevi?
Ja pa sad ću ti supruga je moja druga strana. Upoznali smo se, gleda slučaju, na raftingu, na primjer, koje smo tada organizovali na splavarinu, na četvrnom planinarinju smo se upoznali prvi put, međutim, te kasnije nas se ponovo putevi spajaju, opet na određenim planinarskim akcijama i tako dalje, i jednostavno tu normalno rađa se ljubav, sve ostalo, iako možda priznao smo čak izuzetno brzo i osetili da je to jednostavno ta osoba, znači da je ta osoba definitivno do kraja svog života. U početku, dok nisu stigle deca, ja sam dosta planinario dalje i zajedno smo planinarili, tako da i sve to išlo normalno nekako, bez nekih većih problema. Ja nisam imao potrebe tada nešto puno ni da idem sam, uvijek je ovako interesantnije i sve. Društvo i to se razvijalo, svi smo bili mladi i to je jednostavno tako nekako, nekako bilo. Iako bih se samo, opet, odlični citat što si rekao, ali stvarno, znači, ljudi, kad se kaže sam, ja nikad nisam usamljen u toj prirodi i meni često kaže kako možeš da ideš sam, ali jednostavno nisam sam. Znači, jednostavno, tada osjećaš prirodu, osjećaš sve, osjećaš, eto, energiju, kako god da nazovem Boga, sve, jednostavno, i sve to drugačije, jednostavno, jačaš sebe, upoznaš sebe i sve ostalo. I ovdje je sad došla druga priča, znači mi smo često odlazili zajedno sa grupama, tako, znači nas po 50, nebitno 40, jednostavno vodiš akciju, planinarski vodiš si i to je to. Međutim, kad su se pojavila deca, kada su došla deca, onda tu postaje jedna malo drugačija priča. Normalno da ti se manje odlaziš u prirodu, iako i dalje odlaziš. Ja sam imao tada i promenu nekog posla pa mi to kupiralo. Kasnije se vraćam, ali gdje dolazi neka ono dilema u meni. Nekada mi dođe tako, kad smo kod kuće, dođe mi da jednostavno da jedva čekam da odem sam negdje. A kad odem sam, tad sam tužan što deca i supruga nisu sami. Znači, i sada nemam više toliku potrebu da odlazim toliko sam više. Čak i kad odem, ja izuzetno brzo to se uradi, da bi što pre došao kući. Znači, jednostavno, sa ono čime se bavim, pošto stvarno sve radim iz ljubavi, i što je definitivno moj put, jednostavno, ne mogu da prestanem. I teško mi nekako, i dalje želim da ostanem pa tu i da prenesem svoj... Pa to onda ne bi ni bio ti više. Pa onda više to jednostavno nije to. Ali, pokušavajući da puno vremena provedemo zajedno, tu kad smo na selu ili negde, to su neki izuzetno bitni momenti. Nekada tamo uspevaš da nađeš neki moment, možda da radiš nešto drugo, ali su ti ipak deca i supruga u vidokrugu. I ti si u stvari na taj način ipak zajedno, a desi se da nađeš i neki moment tada koji ti je potreban da se možda osamiš. Oštemiš za nešto, znaš. Ali definitivno nismo, nilazimo nekad na neke normalne konflikte oko toga, i nismo kući, nismo zajedno i tako dalje, ali jednostavno da se premosti niti da ona sa stalno odlazi na planinarenje, niti da ja to napustim, to malo teško ide. Ali ja trenutno nemam toliku potrebu da odlazim. Sad mi je želja da što češće idem sa svojom decom. Znači, sad mi je to onako nešto, baš mi je, eto, to me vuče, ne uspevam toliko često i uvijek mi je žao kada ono nisu sa mnom, ali oni, nadam se da će to, kako oni rastu i sve, da će to vremenom da se normalno, da ćemo sve češće provoditi vreme zajedno. Tako da, eto, to je opet neki balans, treba, neka ravnoteža treba da postoji u svemu. I čovjek kad uđe u brak, znači, mora da se nađe kompromis neki. Znači, mislim da je to u braku sasvim normalno. Ne može čovjek da uzme da vuče sad sve svoje, jednostavno, to je to jasno do sada, ali tako i samo će tako i da radim dalje. To je izuzetno, mislim da to nije dobro onda. Znači, svaka strana treba da ispoštuje ono drugo koliko može, a sad vremena, ja sad gledam na osnovu tog našeg iskustva, polako vidim da u stvari postajemo dosta slični u mnogim stvarima, u stvari sve više i više ličimo jedan na drugo i mislim da je to nešto što je izuzetno dobro. Da to u stvari... Pa to je ono što ja mislim da i sad izvini što te prekidam, ono kad ljudi postaju jedno u duhu, ono. To jest kad opet se vraćam na ovaj pravoslavni moment gdje se dvoje u moje ime okupe, ja sam taj koji to blagosilja.
Mislim da zapravo tu tek dolazi ta, to uzrastanje. A sad te još ovo te pitam, apropo, ti si rekao malo prelepo, ti živiš nešto, ništa nije moranje, i ono što je Živojin Mišić, ovaj, čiji smo mi slogan uzeli, rekao bolje jedan koji hoće nego dvojica što moraju, to sve normalno. Ali opet dolazimo do tog problema, bez da se osvrćem na to, negde sad ti ideš u prirodu ili povedeš decu u crkvu i ima taj moment da li ti namećeš svom detetu, samim tim što si ga krstio, nema izbor, sad se vraćamo na ovo. A to se pitaju oni koji, ne znam, obuku farmerke i košulju detetu od 3 godine, mislim, to nije izbor tog deteta, te jedne kombinacije. Da je mene neko pitao da li bi krenuo u školu, ja verovatno ne bih želeo da krenem u školu. Jer prosto lepše mi da blejim na polju, da se igram, da... Ali neko ko je prošao tu školu, on ti kaže, pa bilo bi dobro da prođeš školu, zato što je to lepo, tu će ti biti drugari. Gdje je taj moment da prosto... Tako si ti naučio da ostaješ druge ljude na miru, ono, pošto ono, najčešće ti koji pozivaju na slobodu ne žele da ostaje druge ljude na miru, da žive slobodno, da slobodno, ako želi da krsti svoje dete, krsti ga, ako ne želi da ga krsti, i to je u redu, ali nemoj objašnjavati da je to nametanje, jer onda je nametanje i to što ćeš detetu dati veganski obrok, jer možda on hoće da jede prase. Znaš kako, to je sad sve neko uzrastanje, gde čovjek iz godine u godinu, ako postavi neke dobre osnove, sazdreva. Ranije, moram ti priznam da sam često umeo da osudim drugim ljudima. Znaš, gledaj, vidi ga ovaj ovakav ili ovaj onakav, ili ne znam, ovaj političar je ovakav, ovaj onakav, zašto ne radi ovo ili ne radi ono, ili kad odeš u crkvu, ja pogledaj ga, ovaj se smeje non stop, pogledaj sveštenik kakva kola vozi, tako. Znači, često sam, umeo sam tako, znaš, da se nešto kao izdignem, da sam ja sad neko ko će da sudio nekom. A posle, malo kada sazrevaš i vremen prolazi, onda shvatiš, izvini, ali ko sam ja da sudim drugome? Ja to ne mogu da radim. Mislim, definitivno. I smatram da svako od nas, opet to ponavljam, ima taj svoj put neki. I ja svoje ništa ne namećem jednostavno drugome. Kroz ovo čime se bavim, imam eto priliku da iznesem neko svoje viđenje nekih stvari, da prenesem svoje iskustvo. I da mi ti ljudi koji su tu, nekada vidim nekoga prvi put, neko ide stalno i znamo se i tako dalje, da to sad sve što sam ja iznao ili prihvati ili ne prihvati, to je njegovo lično izbor. Tako i ovo moje. Znači, ja svoj put imam, izabrao sam ga, a šta će bilo ko drugi da radi, to je njegova stvar. I lično se ne meša. Znači, koliko sam ranije umeo da osuđujem, sada mislim da sam stvarno tu uspeo da svedem u potpunosti da apsolutno smatram da svako ima svoj put, svako radi na način na koji on misli da to treba da radi. Mislim da komunikacija između ljudi izuzetno bitna, i ako treba da se priča o tim temama ili bilo kakvim, da jednostavno treba da se priča na neki argumentovani, normal način, bez svađa ili bilo čega drugog. Ali na kraju, ako krenemo tako kako si ti, ili sad ne bi, zašto se neko krstio na porođenju? Ti si mu nametio što nisi sačekao do napuni 33 godine ako si Isus Hristos rodio, ako si krstio u 33. godini. Mislim da su to opet neki izgovori za nešto, ili da možda je tu veliki problem što te neke stvari potiču iz crkve. Znači, i mislim, a ona je ipak bila i trebala, i treba da ostane, i treba da bude temelj ipak nekog naroda, bar našeg naroda. Znači, tu je ipak velika ta spon. Kada je normalno cilj da se neke stvari unište, onda se normalno svašta tu prolongira. Ja imam sad sve da pričamo i o slobodama o kojima si malo pre smo pričali, da mogu da rade šta god hoće i tako dalje, što vuče opet drugu krajnost. Tako i ovde. Čovjek treba da shvati da svaka je jedinka osoba za sebe. I kao takav, jednostavno ne namećeš nikome ništa nasilno. Znači, ja ne mogu sad tebe da ubedim da ti budeš vegan i da kažem mi što jedeš to prase, ne trebaš to da jedeš, bez obzira što ja, nego ja mogu polako svojim normalno, stavno da dođem sad da iznesem tu vegansku hranu koju godi da polako jedem, a ako se pokrene neko pitanje, polako da ti argumentom kažem, zbog čega mislim da je to dobro, zbog ovoga, možda zbog onoga, pa ti polako vremenom kažeš, ajde ja da probam. Naprimjer, ja ću se vratiti sad na jednu osobu koja je meni u životu izuzetno bitna bila, a koja me uvodila u taj duhovni svet, taj neki naš susret i razgovore.
Ovaj, to je otac Junike koji je biguman manastira Majstorovine, nedaleko od Bijelog polja u okolini, u podnožju manastira Bjelasice, to je Nemanjička zadužbina. On je sam obnavljao čovjek, tamo sam bio iguman, nikoga nije imao, jedno vreme posle, kasnije je došao jedan monah. I imao sam prilike tada da sedim pored njega, došao jedan momak, to je bilo ono previranje u Crnoj Gori oko referenduma i ta situacija, ono. Ovaj momak je malo više otišao na onu drugu, ajde da kažem, stranu, da se izjašnjava kako se već izjašnjava i tako dalje. I onda sam tu video jedno nenametanje. Pitao ga otac Junike i kaže, si postio nekad? Kaže, on nisi nikad. Kaže, ajde probaj, na primjer, jedan dan sad. Pa i sad, znači, probaj jedan dan. Čisto ovako, eto, da vidiš kako ćeš da se osjećaš, kako će ti biti u organizmu, čemu ćeš da razmišljaš. Pa ide, dođi sutra, znači, probaj to jedan, pa dođi sljedeći dan da pričamo. I tako te polako, te lepo neko uvodi ne nasilno, znači ne, a kaže, moraš da postojiš sada, moraš 40, moraš zato što ja postojiš, si pa moraš da postojiš. Neće, i jednostavno je onda odbijanje. Onda možda i nešto što je dobro, ti nećeš da prihvatiš zbog lošeg načina na koji ti je neko izneo. Znači, lično smatram da ne, bar ja stvarno više ne osuđujem apsolutno nikoga, političar nek se bavi svojom politikom, svako ima svoj put. Uvek, u svakom od nas, svi smo od nas dobili tu slobodu rođenjem i pravo na izbor. To je ono što izuzetno, mislim da je izuzetno bitno. I imaš pravo da biraš da li će danas kada si ustao da ti dan bude, odnosno da se ponašaš pozitivno i dobro i da pomogneš nekome, nešto da uradiš smisleno, ili će jednostavno da budeš loš. I to je izbor uvek, i to je ta borba između dobra i zla unutar svakog čovjeka. I mislim da je to. Ja ne namećem apsolutno ništa više nikome. Ako neko hoće me sasluša ili nešto iz svog iskustva mog da uzme, ja mnogo volim da slušam. Zato mislim da su ove emisije koje radiš i ti i ostali, pošto imam odličnih još autora, da su jednostavno te životne priče u stvari prava stvar. Znači da neko, ili obično vidio sam svi ovi ljudi koji si zvao, žele da prenesu svoje iskustvo. To je suština. Znači sad, možeš da upiješ sve, možeš deo, možeš polovinu, ti jednostavno biraš prema sebi i praviš neki svoj koncept i onda prenosiš i ti dalje. I onda mislim da je to jedan dobar i smislen put. Znači, nema nametljivosti. Jasno. A kako vidiš, sad si pomenuo, eto, pretpostavljam da ti je otac Joniki bio i duhovnik, to jest da ti je duhovnik. Kako vidiš značaj i ulogu duhovnika, pogotovo neko ko osjeti tu prvu blagodat, ko krene u sve to silovito? Koliko je bitno da čovjek ipak bude malo rukovođen, da ne bi sam sebi slomio kičmu, da ne bi sam sebi odredio, ja sad neću to da je to da radim, jer to u lestvici stoji da je, iako smo mi miljama daleko od te lestvice. Koji je po tebi značaj i duhovnika, i da opet dođe, da budeš iskren sa svojim sveštenikom, duhovnikom, s kime god, da bi ti zapravo neko pomogao? Ispričat ću ti sad jedan, pa će se opet jednu priču koju mi se desila sa ocem Joilom. Pa ću se vratiti posle, za ovaj sam pitao kako si odlučio da budeš iskren, pa ću prvo na taj deo ti odgovorim. Jedne godine sam isto bio kod mojih i rešio sam, oni su u klini Bijelog polja, i rešio sam, ajde da idem kod oca Joila. Tada opet u tom nekom, jer sam čuo za njega da je pronicljiv, pa ja sam htio da mi on ispriča šta će me, znaš, mislim, i da ga upoznam i da vidim gde i tako dalje. Normalno došao sam vozom do Kolašina, pa peške, kako drugačije nego do njega. Oni mi kažu, evo, on je gore na vrhu ključa, zida crkvu, samo što je otišao gore, ajde, kaže ti, i ja polako do planine i dođem gore kod njega. I to je jedna scena koju sam ubeđen da ću do kraja života da pamtim, taj moment gde je jedan duhovnik, znači sveštenik, ona baš onako i pojava i sve onako sedi u onom ambijentu Bjelasica iza njegovih leđa, odnosno ispred nas su komovi, onako moćni i prelep jedan ambijent. I on mene pita ovako, kaže, da li postiš? Kaže, Brano, djete, da li postiš? Ja rekao onako, poče, Joile, kaže, delimično. Kaže, epa, Brano, ja sam za sve u životu čuo, a za delimičan post nisam. Pa evo, ja ću neko odmah da vam objasnim. Rekao, ne postim, zato što živim sa majkom,
i kad god spomenemo tu priču, tata je već tada umro, jednostavno krene tenzija u kući. I ovaj, to mi tada nije prijelo i stvarno nisam ovaj, želeo da dovodim ni majku u lošu situaciju, niti sebi, jednostavno nisam što se hrane tiče. Ali reko, moje misli su uvek pozitivne, ja stvarno ne želim apsolutno nikome zlo. Znači, ja kad idem u planinu, nikada niti nosim nešto sa sobom, niti bilo što idem stvarno otvorenom srca, svemu i nikada ni najmanji problem ovaj, nisam imao. I on je rekao tada, e pa, Brano, djete, to ti je dobro, kaže, tata, da ti je dobro. A u stvari, gledaj, meni je bila borba tada, u momentu kad me on to pitao, da li da ga slažem ili da ga ne slažem. I je rekao, pa čekaj, ono, znaš, to su ono, onako, javi ti se kao munja, onako, misao sam. Pa čekaj, što si došao kod njega, ako će ga lažeš? Po Bogu, mislim, kako mogu njega da lažem? I tad mi se razbila ta barijera da kasnije uvek isključio pričam, pogotovo sa duhovnicima i sa sveštenicima, isključio otvoren, to se na kraju normalno uđeti, da jednostavno ne vidim smisao bilo kakvog laganja. Mislim, koga lažeš, na kraju lažeš sam sebe, ne lažeš ovaj, tu drugu stranu. I tako da sam tu to razbio i stvarno se u životu trudim da uopšte to ne koristim, tako i decu učim, jer ne vidim stvarno nikakav smisao. Uvek je bolje reći istinu, kakva god je, i kad se istina iznese, pronaći ćemo rešenje i probat ćemo da sve saniramo ako treba, ako ne treba sanirati, neka ide sve svojim tokom, nekim svojim tokom. Dok nisam upoznao oca Joanikija, nisam znao ni šta je duhovnik. Niti sam kod njega toliko često dolazio, jednom... Oca Joila, pošto sam ja malo pogrešio, ili... Ne, oca Joila, kod njega sam to imao na Bjelasti i tačno celi, e onda se pričam za oca Joanikija, koji mi je... Pošto nisam shvatio, da, nisam. Ne. I kada sam došao kod oca Joanikija, mi smo se ovako, sad bi neko rekao slučajno, ali u stvari nije slučajno, normalno sreli, i s njim sam imao prvi put tako te otvorene i malo dublje razgovore, gde preispituješ normalno sebe i mnoge stvari i tako dalje, i gde shvataš u stvari, kasnije kad se ono upokojio, pojavili su tu drugi divni sveštenici, nažalost, mnogo više sam imao prilike da boravim po manastirima po Crnoj Gori, odnosno da spavam po manastirima Crne Gore nego u Srbiji. I tu sam upoznao divne ljude, mnogi od njih su izneli posle ove litije i sve ostalo. I upoznao sam stvarno kako, jer meni je ranije crkva bila totalni nam bauk, onako, znači, hladno, odbojno, oni namrgođeni, oni mantija. Međutim, kad ih upoznaš, oni su izuzetno imaju divan smisao i za humor i pozitivni su i totalno su stvari normalni ljudi, mislim, živi ljudi koji nas dvojica ovde što sedimo, samo su izabrali normalno svoj put. I polako, kad sam analizirao te neke stvari, kada normalno doći da se ispovediš nekada i stvari koje te tište i muče, onda shvatiš značaj druge strane koja će te saslušati, neće te prekoriti sada, joj, kako si mogao to, šta si mogao i tako dalje, onako, negativno, nego na jedan bukvalno očinski način će to sve primiti, dati savjet i jednostavno pokušati da ti pomogne za dalje. Ti onda normalno to počinješ i drugačije da doživljavaš i da ceniš, stvarno da ceniš to i da to sve gledaš nekim drugim očima. Iskreno, mislim da se veliki sunovrat našeg svega ovde kod nas desio između ostalog i zbog toga što nemamo duhovnike. Zato što ti, nije to isto ko psihijatar, ko psihologa, to su totalno nebo i zemlja. Mislim da je to stvarno jedna izuzetno izuzetna. Ja stvarno, kada pokušavam nekome da pomognem nešto, vidim da je ono, zaglibio nešto, ja mogu, idi probaj da nađeš duhovnika, ispovedi, ispričaj, nekome iznesi, da osjetiš da nekome možeš apsolutno sve da izneseš, šta god do najsitnijih detalja, i da si sebi s jedne strane si malo olakšao, a znaš da će neko tamo dalje da se za tebe moli i da te posavetuje kako treba i tako dalje. I treba sad naći dobrog duhovnika, i mi si obično idemo ka mana i tražimo da nam budu sada duhovnici, voleli bi da nam budu neke osobe, sveštenici koji su duboko u manastirima i ne toliko možda gradski sveštenici, jer njim nalazi u milion mana. Dobro, to je opet ta pretencioznost. Ja kažem, ono, ti hoćeš da ti
neko ko može da vodi nas u sredi tvoju fioku, pošto tako si je na nivou nesređene tako fioke, ono, mislim da je, ovaj, ali to je sad malo druga tema. Da. A ono što sam teo te pitam, da li si nekad ovaj, razmišljao i da li ti padaju te pomisli da napustiš domovinu i šta za tebe znači ovaj pojam domovine? Apsolutno nikada nisam dobio tu ideju da napustim ovaj otadžbinu, pogotovo ovaj sve više i propagiram i pričam i još od dok sam studirao na fakultetu, pošto je bio veliki odliv još i tada, gotovo svi iz generacije su pričali da bi jednostavno želeli da napuste zemlju i tako dalje. Ovaj, i sada učenicima u školi uvek stvarno potenciram da trebaju da ostanu ovde iz jednog prostog razloga, što stvarno duboko verujem u to da smo svi, ja sam trebao da se rodim u nekoj drugoj zemlji, rodio bi se tamo, ja sam rodio ovde. Dobio sam svoju tradiciju i sve svoju genetiku i sve to što ide ovaj, od svojih predaka i svega ostaloga i postoji opet nešto zbog čega treba budem ovde. Duboko sam ubeđen da pošto je istorija neki ciklus i neki krug, onako, duboko sam ubeđen da dolazi vreme kada će i ovde stvari sve da se stabilizuju, da se srede i da krenu u nekom procvatu, nekim normalnim u stvari putem koji treba. Ranije sam imao neku želju da obilazim i nastavim da se penjem po nekim vrhovima, ovaj, po kontinentima i tako dalje. I onda sam u jednom momentu shvatio da je to nekako bi bilo mnogo sebično, da ja sad, znaš, i da uspijem da nađem novac za ta neka putovanja, to su izuzetno skupa putovanja. Bolje da probam da to sve uložim ovde u zemlju. Uvek mi je bilo ono, neki cilj da imamo taj neki planinarski dom ili neki objekat gde bi mogli da okupimo ljudi da pričamo o putovanjima i o svojoj zemlji. Shvatio sam da izuzetno malo ljudi poznaje istoriju naše zemlje, a kamoli da je proputovalo negde. I onda sam kao neki svoj put i životni neki, eto, onaj pravac u stvari shvatio kao nešto što je meni predodređeno možda da u stvari ljudi upoznajem sa istorijom i kulturom i tradicijom naše zemlje. Mm-hmm. I jednostavno, kako sam je ja polako upoznavao, tako sam u stvari normalno sve više se zaljubljivao u nju, sve više voleo i shvatiš da potičeš, da si rođen u zemlji, da potičeš od naroda koji, znači, ja volim često da kažem moje supruge, ona se tako smije, kako nas da nema, trebalo bi nas izmisliti. Mi smo stvarno neverovatan narod, jedan toliko pozitivan, toliko sa sjajnim osobinama, prilagodljiv svakoj situaciji, koji će nađe rešenje gde god hoćeš u svemu. I opet narod koji je, ako se analizira sad ta istorija, to ponašanje naših vojnika i svega ostalog, suzme nebitno taj prvi svjetski ratnik, pa to je svaki postupak je bio bukvalno ljudskost na ono na nevjerojatnom jednom nivou. I kada te primere, znači ljudi napuštaju, ja ne osuđujem stvarno nikoga, znači kogod je otišao niti opet zalazim, jer ja ne znam zbog čega je neko napustio i šta se u njemu vodila, koja borba i tako dalje. Ali kažem, uvek volim da kažem i mladima, dajte šansu Srbiji, dajte šansu ovoj zemlji, ovom narodu i svim onim precima koji su ginuli i gubili svoje živote da bi mi danas realno imali bolje uslove, možda ne pričamo o ekonomskoj situaciji, to je nešto drugo, nego realno opet i nije rat, mir je i sve su neke stvari su drugačije, ali mnoge stvari su i dostupne i možete da vidite, možete pogledate, možeš da se upoznaš, mnoge stvari imamo koji su na svetskom nivou, koji su, znači, ajde, ne kažem su UNESCO i tako dalje, ali ja, dosta smo se doticali crkve, pa evo čisto hrišćanstvo kažem, znači tri skoro najznačajnije, među najznačajnijim relikvijama hrišćanstva se čuvaju na Cetinju. To gotovo niko ne zna, niti kakav je put bio tih relikvija da dođu do nas, niti šta predstavlja Beli anđeo, niti kakve ljudi imamo, da su Milanković, Tesla i Pupin rođeni godinu za godinom, znači ljudi koji su toliko toga, još da su ih ispratili, kako su trebali ih ispratiti, gde bi tek bio kraj svemu, znači kakvi su nas sportisti, znači ova zemlja stvarno ima nevjerojatne ljudi, nevjerojatan potencijal, istoriju, kulturu, tradiciju i nekako nikad nisi imao potrebu da odi. Izgubio bi se da sam otišao preko. Ne bi, ja mnogo volim svoju porodicu i jednostavno volim svoje ljude, volim kumove, sve prijatelje i kad bi otišao, umro bi, ne bi mogao sigurno da izdržim, ne vidim šta može inostranstvo da mi pruži da ne može ova zemlja. Znaš, a i ovde kad dođem, vrate, na sovsi, nas si, znaš, mislim, pronađeš odmah, ljudi hoće ti pomognu,
gde god da se nađeš. To je ono što, čemu te planina, na primjer, nauči to kada ideš. To je jedan od stvari razloga zašto sam išao, izvini, sad se vraćam. Ali je to opet pomoglo da upoznam dušu našeg naroda i da ovako mišljenje imam. Jedan od razloga zbog čega često odlazim u planinu jesu ti ljudi gore, goštaci. To su ljudi koje mi u gradu ne možemo ni zamislimo kakvi su to ljudi. I niko od nas ne može da bude kakvi su oni. Znači nismo ni deo onih ljudi koji su čisto niskvareni, čista duša, ljubav koji će prvi put u životu te vidi i on će uzeti od sebe i daće tebi. I to je stvarno nešto što ne može da se meri. Neka je to i mrva hleba. Ja sam, mislim, nailazili smo stvarno na situacije da nas bukvalno... imali smo čokoladu jednu, mislim, izvinim, ali ja sam sebi dao oduška. Ne, slobodno. S obzirom da ovo ume da traje, porekao, ajde. Ali ovo su stvarno neki momenti onako koji se pamte ceo život i gde može da napriješ paralelu između eto, života na selu i, na primjer, života u gradu. Jedne godine smo obilazili Kanjon reke Mrtvice, to je u tim krajima odakle su moji koreni, ja volim tako često, iako tamo stvarno nemam nikog, moji su se oselili u druge krajeve Crne Gore. I seli smo, ta škola jedna je pretvorena, izvinjavam se, deo je učionica, deo je kao planinski dom. I mi smo, tu je bio početak maja. I nišli smo na tu su dve sestre su bile u školi samo. Znači jedna drugi razred, jedna četvrti. I mi smo jedan dan, kad smo ih videli smo da na ovome pogači džem, jedu naš doručak i sve. To i svetam ih sutradan, imali smo neku čokoladicu, u stvari već smo jeli neku čokoladu, tada nismo imali kod sebe. I u tom momentu jeli smo neku čokoladu i naiđemo na njih. Jerko, jao, daj, obio su još dva drugara. Rekao, daj da ih ponudimo i da im damo. I sad, pazi samo. Jedna od njih uzima, starija, ko zna kad je jela čokoladu, dete. I skuplja, to je, opet to su bile 90. godine, savija i stavlja u džep. Pa Jerko, što ne pojedeš, šta? Kaže, nosim bratu, imam mlađeg brata kod kuće, nosim ja. Čovječe, to dete, malo, je tebi očitalo čas u ljudskosti, hlapljivosti i svemu ostalome u tom momentu. To je jedno malo detenci. Yes. I ti takvih primjera imaš gore. Znači, to malo, pazi, to malo dete, znači, ne pričam sad od roditeljima ili babi dede, znači, to malo dete će da kaže, evo, dođite da spavate, ovde imate mesta u Katunu, Katun ima 3 kreveta, a njih je 11. Namisli, njih je 11, 3 kreveta ima i oni zovu tebe, to dete zove tebe da dođeš i da spavaš. I tokom noći on je spreman da bude pored tebe i da tebe pokrije. To je nešto što ne možeš da, ne može da se, osim ako ne doživiš. To je teško ispričati. I onda kroz takve priče ti upoznaješ dušu svog naroda. I onda to prenosiš dalje. E sad, malo pre smo pričali pre nego što smo uključili kamere o tim momentima nekog zasićenja i to i kad naiđe neki novi elan i sve. I taj novi elan si mi opisao kroz to novo, da kažem, što si pokrenuo sa svojim učenicima koji ste nazvali Upoznaj Srbiju. Pa ako možda mi približiš šta to tačno radiš sa svojim učenicima? Pa evo sad ću ti kažem ovako, normalno, ko što si lepo rekao, dolazi do nekog zasićenja često. Seme na vreme i onda tu uvek nešto te ipak vrati na onaj put koji je očigledno tvoj. Sada možda će se tu sad neke stvari korigovati, menjati, ali ipak je to. I s obzirom da predajem u ekonomskoj školi, dobio sam generaciju u kojoj sam bio razredni starešina turističkih tehničara. I onda se javila ta ideja početi, s obzirom da je bilo stvarno sjajno odeljenje, znači deca koji su želela, koji su prihvatili da se s njima radi. I onda smo zajedno pokrenuli i napravili udruženje koje se zove Otkri Srbiju, gde je bila ideja da ne bude više, pošto stvarno malo sam se zasitio da stvarno idemo na planinarenje, da uvek razmišljam kako će biti vreme, da li će sada, šta mora da nosi i tako dalje, nego da probamo da više radim na tom obrazovnom delu. I tako je nastalo u stvari udruženje Otkri Srbiju, koje se bavi aktivnostima dosta vezanim za prirodu, ali gde imamo dosta obrazovnih tura, znači tematskih tura koje su vezane za našu istoriju, putima Despota Stefana Lazarevića, putima Vožda Karađorđa,
u znak i sećanja junacima u Prvom svetskom ratu, Kolubarske bitke i tako dalje. Znači, tematske neke ture koje radimo, gde jednostavno veći akcenat stavljamo tada na tom obrazovnom segmentu. Kroz udruženje učenici su se uključili, oni sad već završili se još pre dve godine, ali deo njih je ostao tu, zajedno radimo, oni rade marketing, pripremamo programe zajedno i to je neki kroz udruženje, neki vide, oni stiču praksu i da uče u svojoj zemlji. Na kraju, kada pričaš sa njima sad s nekog aspekta kasnije, ono što smo pričali kao i za Sokoliće, u ovom momentu može isto to da se primeni, kada sedneš sa njima i kada dođeš čak i nekada do tog momenta, sad ne znam da li ti se to dešavalo ili nije, ali nekada, znaš, imaš osjećaj kod da pričaš u prazno. Znaš, kod da prolaziš i onda dođeš kući, šta ja radim, čoveče, više, kome predeš ili bilo šta, a onda u stvari shvatiš da oni pokupijaju sve i da dobro slušaju, samo što nekada treba vreme da se neke informacije jednostavno da prođu, da se izanaliziraju, da se prihvate ili ne prihvate i tako dalje. I onda tu stekneš to da su im ta putovanja stvarno puno značila, da su kroz njih puno upoznali prvenstveno svoju zemlju koju apsolutno ništa nisu znali. Znači, bukvalno ništa. Fino. Imaš neke ideje i planove za budućnost što se toga tiče? Pa, znaš kako, ranije sam imao mnogo ambicija, mnogo više nego danas nekako sada više razmišljam da nađe možda neku, da i dalje normalno se ove stvari neke nastaje, možda više kroz određeni tip, ne toliko ni kampova, možda više kvalitetnih tematskih radionica koje bi se radile opet na razne teme iz naše, znači, očuvanja starih zanata, očuvanja tradicije, i svega ostalog, uz normalnu proizvodnju, ne znam, zdrave hrane, organske hrane i svega ostalog i uz opet ceo, znači da nekako izobružim ceo ovaj segment, ali eto, da nemam ambicije kako ranije, moram ti kažem, pošto sam ranije bio baš dosta isoko i na te vreme normalno spušte, sada razmišljam da ne planiram toliko nešto kao što sam ranije umeo, da jednostavno pustim neke stvari ide onako svojim tokom, neki okvir postoji, ekipa se skupila definitivno dobra, podrška porodice je tu koja je ona izuzetno bitna i mislim da ću ka tom segmentu sve više i više da idem i da širim cijelu priču tome nekako uz eto, znači, želju da neke stvari koje sam uspeo, ali normalno nenametljivo, da probam i sa svojim decom da ostavim, da vidim kako bi oni odreagovali na ta neka hodočašće ili tako te neke stvari, što češći boravak u njima. Za sad mi je nekako to ono u fokusu. Ranije smo stvarno radili izuzetno puno prezentacija, projekcija, izložbe fotografija, imali smo časopis jedno vreme i tako dalje. Nekako sad vidjet ćemo da li će možda neko od mlađih možda ponovo da se tu nešto uključuje, da se te stvari pokreću, ali onako ipak je to sad sve spušteno na neki nivo, mislim, potrudit ću da porodica ipak bude sada u fokusu, iako generalno ovo je sve neka malo šira, šira porodica, tako da, eto, to je otprilike taj neki plan. Fin. I, Bane, imam svoja sad već tri standardna pitanja, jer smo na pitanje slobode si dao onako fin odgovor. Drugo pitanje se tiče prava i pravde, kako vidiš taj termin? Pa, znaš kako, delimično sam ti možda i za pravo odgovorio, bar kako ja vidim, iako mislim da mi je čak više u poslednje vreme i to postaje nekako, opet pojam koji se dosta ovako koristi dosta, ali mislim da je pravo, kad mene sad piće taj pravo, ti kažem izbor. Znači, daj mi pravo na izbor. Znači, da jednostavno ne bude sve kako neko drugi želi, nego da ja imam pravo da biram. Kad imam pravo da biram, onda dolazimo do priče o slobodi koju smo spominjali. Znači, meni je ono sad pravo, kad mi spomenuješ, ja bih rekao izbor. Znači, uvek da ima izbora. A pravda, u ovom slučaju govorim o onoj pravdu doživljavam sa aspekta onog kako seješ, tako će žanješ. Znači, za mene to možda to najbolje kroz neko iskustvo, kada bi čovjek shvatio, znači da ono, kako radiš, tako će ti biti, da je tu stvar vrlo prosta, da li, znači, da nazovemo to Božijom pravdom i kojom god, kako god hoćemo pravdom, onda mislim da mnogi ne bi radili neke loše stvari, nego bi se svi fokusirali da rade što je moguće bolje i da li od sebe najbolje. I nekad mi je prosto fascinantno, pošto to jeste tako, znači to je definitivno tako, tu nema apsolutno ničega, mi je fascinantno da nekada neko opet izabere
Da, drugu stranu. Neku drugu stranu, ali eto, to je tako. Znači, po meni, eto, pravda je, ono što je rekao Patrijarh Pavle, možda Bog sporo deli pravdu, ali kad je podelio, ume da bude dosta, dosta bolno. Znaš, tako da na kraju sve stigne. Znači, mislim da je to onako. Treće moje pitanje se tiče herojstva ili junaštva, koji termin voli i šta za tebe to znači, da li poznaš i da li si poznavao tako? Pa znaš kako, ja bi sad malo onako, herojstvo mislim da je, da je dosta prisutnije od junaštva i da herojstvo u stvari čine, sad da me ne shvatiš pogrešno, mali, ali ne mali u nekom pogrešnom reču ljudi, obični ljudi, znači da herojstvo imamo gde god se okrenemo. Ova devojčica je bila primjer herojstva ili to dete kada ustupi tebi nešto je primjer herojstva. Da su heroji prisutni među nama, da ih svuda ima. Znači, od onoga čovjeka koji je izabrao da čisti ulice i to radi sa svojom ljubavlju, do doktora koji se ljubavlju i nenemetljivo radi, znači ne remeteći, ne želeći drugome da čini bilo kakvo zlo. Mislim da je to izuzetno bitan deo. Znači, svako onaj ko radi iz ljubavi nešto i čini da ne traži zauzvrat ništa i pokušava da nešto dobro uradi, on je za mene heroj. Naši roditelji su heroji, porodica, svi su heroji. Mislim, jer svi pokušavaju da svako neko iz sebe pokušava da izvuče nešto najbolje. Yes. A da ne ugrozi drugog. U ovim sluđenim vremenima definitivno kakva jesu, mislim da to heroj svako koji iskače iz nekog standardnog okvira gde pokušavaju da nas jednostavno ono sputaju, suze, kako god da nazovemo. Znači, to mislim da su heroji, onaj koji je, ne znam, udomio kucu, pomogao je da se ne smrzava sad na hladnoći ili bilo šta drugo, znači ne tražiš ništa, da, to su heroji. Ima ih gde god, mislim da ih stvarno puno ima. A junaštvo mislim da je tu, da je malo, u tom sada mislim da kod junaštva je u stvari ona primjena već, znači, odbranu, tako bar ja doživljam, znači ipak odbranu otadžbine, crkve, Boga, porodice normalno i svega u odnosu na neko ko pogotovo ako je još ono jači, primjena neke sile. Znači, junaštvo mi, ne u negativnom kontekstu primjena sile, nego jednostavno braniš se od nečeg, braniš nešto što je tebi izuzetno bitno, izuzetno, izuzetno vredno. Eto, to najveće vrednosti svoje braniš. Tu bi stavio junaštvo, znaš. I to ne može, ipak je onako i teško je, verovatno, mislim, onako i, ali eto, mi imam stvarno primjer i non-stop se rađe primjera kako god hoćeš i u junaštvu i u herojstvu i u čemu i kad god mislimo da smo potonuli. U stvari, kad drugi misle da smo mi nestali, potonuli, mi se odjednom desimo ili se nešto pojavi tako što će ti izmamiti osmeh na lice, vratiti veru u ljude, ispuniti ljubavlju i nastaviti dalje. Eto, to je fino. Tako ja nešto gledam sad. I poslednje moje pitanje se tiče sreće ili radosti. Šta za tebe to znači i kako vidiš te pojma? Pa, znaš šta, sad, mislim da je radost mnogo prisutnija. Znači, da čovjek treba da bude radostan i da će biti radostan ako provodi u krugu, ako pronađe bilo šta što će tog dana da ga nasmeje, da mu učini dan lepim, ako osjeti tu toplinu porodice ili... Znači, mislim da je radost mnogo, mnogo prisutnija, znači, mnogo realnije možda. Znači, sreća, da li sad stvarno postoji, da li ne postoji, znači, teško je možda i to stanje duha. Ono kad smo pričali i u slobodi, koliko će čovjek daći u sebi da pronalazi nešto negativno, znači sa što mu se dešava pa da to shvati kao negativno, ili će da i to shvati da je jedan deo uzrastanja i svega ostalog, pa onda može sreću da vjerojatno doživljava i da je stvari sve što nam se dešava je od Boga došlo ili kako god, kako god misli, ali znači, da li sad baš ono univerzalna sreća postoji, baš ne znam, ali radost je onako u sitnim stvarima opet koji ti ispunjavaju i stalno te nasmeju. Mislim da je to onako, da je više prisutnija eto, od sreće. Možda ljudi sreću idealizuju, ali opet kažem ko kako shvatanje ima i kako jednostavno proživljava neke stvari. Eto. Bane, hvala ti puno na ovom razgovoru. Eto, ja ti želim da i ti i generacije koje idu sa tobom i ispred tebe i dalje
utabavamo te neke staze i da, da budemo dostojni ovaj, nazvati se sledbenicima Vasilija Ostroškog. Hvala ti još jednom prvo na, na ukazanom poverenju da, da budem tvoj gost, jer kad sam vidio ko ste sve bili gosti, nije mi baš bilo sve jedno. Publici se izvinjavam ako sam malo uspeo da, da skačem nekada ali sa teme na temu, ali eto, to je jednost tako, ovde se dobije malo više prostora, pa čovjek iskoristi priliku za to. Hvala ti stvarno puno i nadam se da, mislim, ja sam ubeđen da, da će sve više ljudi da se vraća i 100% sam siguran da u stvari samo bolje dolazi, ne, ne može loše da bude. Znači, jednostavno, to je, kako bi rekao otec tada i kako su da misli, tako da je život i tu je stvar vrlo, vrlo prosta. Tako da, eto, kroz sve ovo što radim, ipak nekako osjećam da, da ima pozitivnih dešavanja i da se ipak stvari menjaju. Bog, hvala.